Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na mome kanalu. Danas ponovo radimo isprobavanje stranih slatkiša. Stigo je novi munchpack, vidjeli ste vjerovatno na Instagramu ko me prati. Danas je malo zeznuta situacija pošto moji su već otvorili ovo i već su sami probali nešto, tako da ja sad naknadno nakon njih jedem ovo kao neko siroče. U svakom slučaju, ako želite još od pakiravanja, to jest unboxinga ovih kutija slatkiša, ostavite like na video. Probajmo zakucati 5000 lajkova, iako bit će dobro ako bude toliko i pregleda, ali nema veze. I ako ste novi na kanalu, pretplatite se da vidite još nevjerojatnih videa u budućnosti. U svakom slučaju, mislim da možemo da krenemo na video, to jest na unboxing ove kutije. Također, doneo sam tu moje omiljeno piće, eto da me zaštiti ako se otrujem od nečega. To nek stoji tu. I mi možemo da krenemo. Kao prvo dobijamo ovaj mali, dobri, lepi papirčić, vidite. Ovo će mi sutra vjerojatno koristiti za brisanje naočala ili tako nešto, ali u svakom slučaju korisno je što su nam poslali. Dalje šta imamo? Imamo ovaj papirčić na kojem piše da nam je ovo zapakovao Nik. Tako da eto, hvala, nek dođe na kafu ako hoće. Kao prvo imamo neki bebeto slatkiš, to jest neke gumene bombone iz Turske. Tako da ovo bi moglo da bude interesantno. Ok, znači gumeni crv sa šećerom. Čak da ovo ima negdje i kod nas da se kupi. Ocena nek bude 9. Ali negdje sam ovo vjerovatno već jeo. Tako da ono. Dalje imamo slatkiš koji sam već pre imao, to jest u prošlom unboxingu slatkiša. To je ovaj Bamba Smoky sa čokoladom. Njega smo već jeli, ali evo, ako neko nije gledao prošli video da vidi kako to izgleda. Znači to je ovako Smoky punjen čokoladom. Pošto sam već jeo Smoky, ono, već sam znao kakav će biti, ali Smoky je sve u svemu dobar, tako da nek bude ocena eto 8, tako nešto. Dalje imamo nešto za što mislim da čak ima i ovdje kod nas da se kupi. Neki Smarties bomboni. Mislim da sam ja ovo jeo kao mali. Da mi je ovo tetka kupovala, pošto tetka vjerovatno gleda ovaj video, evo, pozdrav za tetku. Da, da. Ovo sam ja jeo pre nego se većina vas rodila, vjerovali ili ne. Ovo je stvarno odlično, tako da nek bude ocena 10 za ove bombončiće. Dalje imamo neke čiza krekere iz... vjerovatno Japana, pošto su japanska slova, da evo, Made in Japan. Izgleda da su neki sa sirom, pošto je sir nacrtan. Ah, čovječe, ne mogu da otvorim ovo. Evo, jedva otvorih. Da, ovo su neki krekeri sa sirom, doslovno. Sir, baš se osjeti sir onak jako. Znači, kreker neki mali. Ovo je jako dobro. Samo ne znam zašto je pivo iza nacrtano, ali nema veze. Ovo je baš super, ono. Japanci ovaj put su pogodili pravi ukus, tak da ocena 10. Dalje imamo ponovo jedan čaj, znači... marakuja, ne znam je li to neko voće. Meni ovo izgleda kao neki truli limun, ne znam kako vama doslovno. Znači ovo je čaj i ovo sam dao majici da mi napravi. Znači evo, ovakva kesica bude i dao sam majici da mi napravi. It's here. Znači neke smeđe boje.
Malo se ohladio, ali ovo je baš dobro. Moram priznat, ovo je stvarno odlično. Znači, svakako preporuka za ovo. Dalje imamo neke pokemoni, izgleda doslovno, evo, pokemoni. Evo, jest da je malo pokidano, pokidali su, ali nema veze. Čini se da je ovo neki smoki. Da vidimo. Pika, pika, smoki. Pa neću da jedem Pikachu. Čovječe, pa neću da jedem Pikachu. Ju, koji god je ovo Pokemon, ne znam. Iskreno, ovo mi se baš ne sviđa. Pošto... ovaj smoki je doslovno sam šećer. Doslovno okus je nikakav, tako da ono... Okus je baš bezveze, onak. Šta da kažem. Nek bude ocena 2. U ovome čak ima i neka sličica izgleda, ček da otvorim. Ajde Pikachu, otvori se. Ne mogu izvaditi ovu sličicu odavde, prilepila se. Evo, nakon pola sata uspio sam sličicu da izvadim. Ovo ću staviti na uskršnje jaje kad bude uskrs. Dalje imamo nešto zanimljivo. Neki Al Cipino. Ovo je neki indijski slatkiš, to jest neki čips. Naime, verovali ili ne, ali ja sam ovo juče htio da naručim. Ovo i, koliko ja znam, ovo se jede uz onu salsu, onu američku, meksičku, šta već. Ja sam ovo baš juče htio da naručim. I evo, sad mi je došlo u mančpeku. Miriše onak, kao ljuti čips neki naš. Ali je puno deblji, kao dva naša. Dva ova naša neka čipsa. Nije loše, stvarno. Malo je suvo, ali verujem da kad bi se jelo sa nekim umakom da bi bilo bolje. Tako da ocena 10. Dalje imamo neko čudo koje se očito mora praviti. Znači, ovo se očito mora nešto mijesiti, kuvati, šta ja znam već. Isto nešto japansko, tako da ovo ćemo ipak da preskočimo. E, dalje imamo, bože pomozi, nešto jako mekano. Nadam se da ovo ovi nisu grizli nego su otkinuli. Ovo je neka britanska čokoladica. Ovo je čokoladica sa rupama. Da nije ovo napravljeno u nekoj fabrici sira, samo su ovi malo pobrkali zanimanje, ili šta? Vidio? Pse, strašno. Ajde da probamo. A, čovječe, pogledaj ovo. Čovječe, ja ovo ne mogu da ispljunem. Ovo se... Ovo se toliko lepi za zube. Okus je odličan. Ali lepi se za zube nenormalno. Ovo je neka karamela izgleda. Ja vam ne mogu pisat, ovo se ne može odlepiti sa zubi, ja još ovoga imam na zubima. Ok, sada kada smo ispunili današnji cilj, to jest pokušaj mog samoubistva, to jest ubistva kako hoćete, idemo dalje. Dalje imamo neki waffle koji su doslovno dosta potkidali ovi moji video. Znači, neki waffle sa valjda karamelom. Ovo je dobro.
Malo je suvkasto, ali dobro. I sada, nakon mnogo pokušaja samoubistva, ubistva, trovanja krvlju, trovanja ovoga, trovanjem ovoga, krećemo do zadnjeg slatkiša, a to je ova neka čokoladica. Čokoladica, ja mislim da je ovo iz... Da, ovo je iz Tennessee-a, iz Amerike. I ovo je neka čokolada sa kikirikijem, nemam pojma. Moram priznat, baš dobra čokoladica. Ovo je za desetku. Okej, okay, ljudi, nakon mnogo pokušaja samoubistva, dobro, znate šta mislim, došli smo do kraja. Ukoliko želite još isprobavanje slatkiša, ostavite like na video, pretplatite se na kanal. Ukoliko želite da naručite jednu ovakvu kutiju, vidite, you see, do you see, ovakvu, imate link u opisu gdje to možete da uradite. I naravno, uživajte do idućeg videa, nemojte izlaziti po ovom vremenu, slomit ćete se negdje na ledu. Evo, ja sam danas skoro poginuo pred svojim ulaznim vratima. Nije zabavno, verujte mi. U svakom slučaju, vidimo se i čao. Thank you.